Sad Marko kako ga zapravo ujeda. Ajde. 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 Ujdem ti, aj. Ujdem ti. Šta je pitkuš, a? Ajde. Ajde. Rogarići. Ajde. Tako kad ti lopovi dođu. Jebem ti. Evo se. Miran. Besto. Miran. Dođem. Daj to. Daj to. Daj to. Daj to. Besto. Aj Besto. Besto. Bravo, ponosna sam na tebe.